današnja poseta Budimpešti i jedan izvanredan gest prijateljstva i poštovanja koji je ministar Sijarto uputio, dakle, ne samo meni lično, već pre svega našoj zemlji, našoj vladi, jeste činjenica da sam prisustvovala zajedno sa njim obraćanju, dakle, na godišnjoj ambasadorskoj konferenciji na kojoj su se okupili svi ambasadori, dakle, Mađarske širom sveta, mislim 143 ambasadora, i to je zaista izvanredan gest i vrlo smo zahvalni na tome, jer smo i našu poziciju, naše razmišljanja i o evropskim integracijama i o, naravno, našim bilateralnim i, nadamo se, još boljim odnosima, iako su i sada izvanredni, dakle, o budućnosti Evropske unije, uopšte, o, dakle, svim važnim temama, naravno i migrantskoj krizi, dakle, smo razmenili mišljenja i uspeli smo i da i našu poziciju predučimo svim ambasadorima Mađarske, kojim na neki način i oni zaista imaju bolji uvid u situaciju i u regionu takozvanog Zapadnog Balkana i kada su u pitanju naša očekivanja od buduće novog saziva i, dakle, evropskih institucija i zadržavanja politike proširenja kao jedne od, ja bih rekla i mi bismo rekli, najvažnijih zapravo politika Evropske unije, kojom Evropska unija može sebe da ojača, da osnaži, a ne da posmatra kao izvor nestabilnosti i izvor nekih dodatnih problema za Evropsku uniju. Mislim da Mađarska nedvosmisleno, kao što je Srbija označena kao, da kažemo, prednjačeća zemlja kandidat, mi mislimo da je i Mađarska nekako prednjačeća zemlja koja promoviše odgovornu politiku i kredibilnu politiku proširenja na jedan dosledan, uporan način. Mi smo vrlo zahvalni na tome, jer nema ovih dana u Evropi mnogo glasova koji se čuju u smislu pozitivne orijentacije prema evropskim integracijama, ne samo Srbije, nego uopšte proširenja. Tako da nama ovakav gest i ovako glasna pozicija i jasna pozicija Mađarske zaista mnogo znači i mi i u budućnosti računamo na tu vrstu podrške. Uvek smo imali, dakle, podršku Mađarske za otvaranje svih poglavlja za koje smo spremni. Moj kolega je malo optimističan kada kaže, ali u dobroj nameri da otvore se sva poglavlja. Mi se nadamo da bar nekoliko od ovih pet poglavlja koje smo pripremili, dakle, do kraja rumunskog predsedavanja budu otvorena i da se nastavi jedna solidna dinamika našeg evropskog puta. Mi razumemo, naravno, evropske dileme, Brexit, migracije, izbore koji slede, dogovore oko višegodišnjeg budžeta, sve to nama jasno da je stavilo nekako u drugi plan politiku proširenja. Ali to nije dovoljan i to nije dobar način da bi se zaustavila ili usporila politika proširenja i uopšte proces evropskih integracija kandidata za članstvo. U tom smislu mi zaista mislimo da mađarska pozicija i pre svega kao važnog suseda Srbije, najbližeg suseda sa brojnom, naravno, i zajednicom u Srbiji koji su naši veoma odgovorni, ja bih rekla lojalni i dobri građani Srbije, kao što su Srbi u Mađarskoj dobri i odgovorni građani Mađarske. Mi ne vidimo nikakav problem u dodatnoj pomoći i finansiranju, dakle, za brojne projekte i u Vojvodini. Mi to vidimo kao zajedničku agendu razvoja Srbije. Na kraju taj porez se plaća u Srbiji i to je nešto što mi zaista nemamo razlog da ne podržimo i vrlo smo otvoreni za svaku vrstu saradnje, kao što smo sarađivali i kada su bile u pitanju migracije 2015. godine na jedan aktivan način i smatram da i u budućnosti naši odnosi zaista mogu i još bolji da budu, ali ja zaista smatram da nikada nisu do sada bili ovako dobri i otvoreni kao danas. Mi očekujemo da politika proširenja, ja sam to prenela ministru Sijartu, dakle, iako nije, kažem, popularna, mora da bude i nakon evropskih izbora zasnovana na jednoj novoj platformi zajedničke odgovornosti i Evropske unije i nas koji smo kandidati za članstvo. Jer u suprotnom, postavlja se pitanje, ako je reformski proces najvažniji, a neće nas dovesti do članstva, pa zašto smo uopšte u procesu evropskih integracija? Mi možemo reforme da sprovodimo i bez procesa evropskih integracija, ali za nas je krajnji cilj
punopravno članstvo i u tom smislu jedna nova odgovorna ili jedna nova platforma odgovornosti i Evropske unije da zemlje napreduju onako kako sprovode reforme i približavaju se tom cilju punopravnog članstva i sa druge strane odgovornost nas kandidata da ubrzamo reforme i da nastavimo da radimo kao što Srbija radi na stabilnosti i onome što jeste mirno rešavanje svih otvorenih pitanja ne samo sa susedima, već zaista dakle, na nivou Evrope. Ono što sam takođe informisala i ministra Sijarta i ambasadore Mađarske, dakle, to je trenutno stanje i zastoj u dijalogu Beograda i Prištine, prouzrokovano najneodgovornijim mogućim potezom, dakle, Prištine, koja ne samo da nije ispunila osnovne obaveze formiranja zajednice srpskih opština, već je tim dodatnim unilateralnim i protivpravnim taksama od 100% na robu iz centralne Srbije, ali i Bosne i Hercegovine, zaista prouzrokovala za nas jednu nemogućnost da ponovo sednemo za sto dok se te takse ne povuku. Nažalost, čujemo stalno jedan uznemirujući govor i poruke koje nikako ne vode ka nekom, ja bih rekla, mirnom i dobrom, konstruktivnom dijalogu, bez obzira koliko je to teško za obe strane. Za našu stranu je to inače vrlo teško i politički nepopularno pitanje, ali je Srbija i Beograd pokazala veliku odgovornost i posebno predsednik Vučić u tom procesu. Mađarska, bez obzira što je, dakle, priznala nezavisno Kosovo, pokazuje jedan fleksibilan pristup i razumevanje za poziciju Srbije, dakle, za poziciju u kojoj se jednim aktivnim razgovorom uz podršku, naravno, ali dobronamernu podršku i Evropske unije i nekih drugih faktora može doći do održivog rešenja koje bi bilo prihvatljivo za obe strane. U ovom trenutku to se ne nazire s obzirom da su okolnosti ovakve kakve sam i predočila i mislim da je to prosto važno zbog onoga što je Beograd dosledno sprovodio, poštovao ono što je potpisao. Za nas to nisu bili parčići papira i žvrljotine na papiru, kako sam već rekla, već nešto na što smo stavili svoj potpis. Za drugu stranu to očigledno ne važi, izvrgavaju ruglu, dakle, ono što su i dogovori, što je na kraju i bilo posredovano i podržano od strane, dakle, Evropske unije, visoke predsednice za spoljnu politiku i bezbednost. Tako da, eto, sada smo zaglavljeni u tom procesu i nadamo se, nažalost, neke poruke koje dobijamo iz, dakle, Evrope ovih dana nisu baš najbolje i ohrabrujuće, ali mi ostajemo posvećeni pre svega zbog interesa naših građana, zbog mira i stabilnosti koji smatramo najvećim dometom evropskih integracija i zaista na način na kako smo se uvek trudili da rešavamo probleme u poslednjim godinama, a to je dijalogom, na miran način, kreativnom diplomatijom. Izgleda da nisu svi sposobni za takvu vrstu pristupa, ali eto, ako ništa drugo, Mađarska i Srbija su pokazale da umeju, znaju, da sarađuju na delu, da koriste kreativne metode i diplomatije i dobrih namera i otvorenog dijaloga i mislim da će naši odnosi samo jačati i sa radošću čekamo i zajedničku, novu zajedničku sednicu vlada koja će biti krajem marta da dodatno unapredimo naše odnose. Ja nisam bila neoptimistična, ja sam samo komentarisala da ne čujemo optimističke tonove iz Evropske unije ovih dana i u tom smislu sam, dakle, naglasila da bi bilo zaista šteta da se zbog nekih internih, trenutnih pitanja i faze, dakle, u kojoj se Evropska unija nalazi, tema proširenja nađe u zapečku i da ne bude visoko na agendi. Mi smo optimistični u onom smislu u kojem smo mi jedna, ja bih rekla, samouverena zemlja i narod koja zna da je puno uradila i na reformskom procesu, i na stabilnosti, i na pomirenju, dakle, na brojnim stvarima koje su zaista bile, da kažem, najveći izazovi za nas na ovom putu. I upravo zato sam govorila o toj potrebi nove platforme, nove odgovornosti i za Evropsku uniju i, naravno, za kandidate. Ja mislim, inače, da bi bilo poražavajuće za Evropsku uniju da, ako smo govorimo o 2025. da za idućih sedam godina ne bude u stanju i dalje da prima članice. Zato sam ja juče i komentarisala u Beogradu na pitanje, pošto je bilo komentara da Evropska unija u ovom trenutku nije spremna za proširenje, ja sam rekla, pa znate, pa mi ne očekujemo da sada postanemo članica Evropske unije.
Dakle, mi govorimo u najoptimističnijoj varijanti 2025. To je ipak skoro punih 7 godina i mi verujemo da će Evropska unija, posebno i posle izbora za evropske institucije, se osnažiti i da će i 2025. ako svi uradimo svoj deo posla, biti jedna još uvek otvorena mogućnost i opcija. Što se tiče izbora u Srbiji, mi zaista samo još uvek razgovaramo na tu temu. Redovni izbori bi bili iduće godine. Postoje razlozi zbog kojih bi možda valjalo imati novi legitimitet i proveriti da li je ova politika koju vodimo i dalje ima apsolutnu podršku građana, a ima, mi verujemo u to. Tako da, eto, to su još uvek neka razmišljanja, još uvek nije došlo do konačne odluke oko raspisivanja vanrednih izbora, ali imajući u vidu da bi redovni bili iduće godine, u svakom slučaju uskoro će i biti izbora u Srbiji.